Da, znam da sam se prihvatila ovo. Jesu, jesu. Ali prošli nemam treba, pa sad si mislila da iskoristim vreme da si mi došli. Da pripomogu nešto. Hvala. Ovo je ovdje sa ovim problemom.
Još uvijek nastaje, i nestaje, i prestaje, i ostaje. Eno ga rogi. Eno ga taksi se slaziši. Gdje si mi? Ove, stranje. Svratio da vidim ovaj lepi događaj. Gdje si mi si vidio ovo, evo ti jedna. Nemoj. Možeš bi malo kaži. Mislim da ovo ne treba da spada u dome nečega što se podvodi pod alternativno u svakom slučaju. Jer su umetnici početkom veka upravo ovakve predmete koje ovdje vidimo unosili u galerije i stavljali svoj potpis nazivajući ih nekakvim umetničkim delima. Treba da gledamo ove objekte.
ne treba da se kreće da bi on pokrio malo i prostor, ovako kako, to je ko za dnevnik njegov. To je mi zastavnik ko za dnevnik. Ne, ja mislim da ona postavlja. Ja mislim da je u globalu standardno, amaterski dosta, ali da ljudi rade koliko im pružuju mogućnosti ovde na Balkanu. Mislim da treba imati razumevanja za to i treba ih fokusirati više. Neće. Ne mora afirmativno da bude, samo reći. Ja, mrzi da sada nisam da se ovo. Nemojte staviti. Dobro večer, ja bih vas zamolio za komentar o izložbi. Da vam kažem, sasvim mi se dopalo. Deca su sjajna. I u ovoj svoj našoj muci i muzi i baš u mraku, zmuraka do ja i ne vidim nešto da se sviđa, nažalost. Jedino što mogu da vam kažem, učite jezike i brište iz ove uklete zemlje, jer ovdje vas niko ne voli. Počuši od vama deda, roditelja, pa onda do vašeg predsjednika i ministra. Ni izgleda da ste svima nepotrebni, ali ja mislim da postoji pod ovim suncem mesto za svu djecu koje hoće, koje mogu da samo ne postoji, nažalost. Sa stigo, da, kasnije. Dobro večer, gospodine, biste prokomentarisali izložbu? Da. Da.